Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Naša naredna tema je koji su nam izazovi u parlamentu. Na ovu temu razgovaramo sa Vladimirom Orlićem, predsednikom Skupštine Srbije. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro vama i svim gledalcima i bolje vas našo. Evo, prošlo je, možemo na samom početku da kažemo, više od 3 meseca otprilike. Kako ste na funkciju, kako ste zadovoljni do sada? Najvažnije je da Skupština svoj posao radi. Dakle, mi smo, kao što ste videli, imali više važnih sednica, počevši od one koja se ticala situacije na Kosovu i Metohiji, kada je predsednik Republike Aleksandar Vučić došao na poziv Narodne skupštine da govori o tome šta je država radila, čuvajući svoje državne pozicije, braneći i štiteći svoj narod na Kosovu i Metohiji u prethodnom periodu, ali i onome šta je važno za ovaj trenutak, sa čim se država suočava i što je ono što ćemo da radimo u narednom periodu. Videli ste u puna 2 dana, bio u Narodnoj skupštini, bukvalno bez prekida ni na sekund, nije Skupštinu napuštao, slušao svakoga, odgovorio svakome, a nije to, kao što ste takođe videli, lako palo onima koji nisu navikli da odgovore čuju, nego su navikli da, sedeći tamo u onim klupama koje pripadaju bivšem režimu, napadaju Aleksandra Vučića besomučno, da govore sve najgore o sopstvenoj državi, ali su to navikli nekako da rade sami sa sobom, znate, po društvenim mrežama i na konferencijama za štampu, po njima naklonjenim medijima u tim studijima iz kojih ne izlaze, pa onda kad se suoče sa odgovorom, onda je krenulo sve i svašta. Pa što je došao Aleksandar Vučić, što ste ga zvali? Pa što je odgovarao? Pa zato što ste imali pitanja, neumesne komentare u sve pretnje i uvrede, od kojih ne umete da kažete ništa drugo. Ali puna 2 dana on tu bio, čula cela Srbija šta je to što radimo i šta ćemo da radimo. I na kraju videli ste na toj sednici, kada o njoj govorimo, pruženu ruku, dakle mogućnost da se postigne neki konsenzus, odnosno makar poruka pošalje da je Srbija ujedinjena oko pitanja kao što je Kosovo i Metohija. Otvoreni poziv svim poslaničkim grupama, podržite izveštaj koji je poslala vlada, odnosno kancelarija za Kosovo i Metohiju, pokažite na simboličan način makar da možemo da budemo zajedno oko nečega što su naši principijalni stavovi i naši državni nacionalni interesi, i rekli su da neće. I odbili su tu pruženu ruku, iako nije tu bilo ništa sporno. Hoćete da kažete da se niste složili na temu Kosova i Metohije? Hoću da kažem da nisu želeli da se slože ni oko čega, pa ni oko Kosova i Metohije. Nisu želeli da pokažu da postoji ni jedna stvar koja nas ujedinjuje, a to je Kosova i Metohija. Oni koji su, kao što sam vam rekao, pripadali i pripadaju bivšem režimu, oni koji su od tog režima imali koristi i koji sad sebe vole da zovu opoziciju. Dakle, oni nisu želeli na taj način da reaguju. I šta god vam pričaju posla, vidjeli ste i sad, pričaju sve i svašta na temu, pa mi da pokažemo neko jedinstvo, nešto, imate priliku, nećete je. I svaki put ste protiv Aleksandra Vučića, pa i protiv same države, samo zato što je vodi on, a ne vi. Ali to je Skupština uradila, rekao bih, na svakako ozbiljan način, nezavisno od te histerične i agresivne manjine, koja ne može da pokvari ništa, i to se tada još pokazalo. Imali smo i sednice kada smo pripremili odgovarajuću strukturu ministarstava, potom izbor vlade, uradili rebalans tako da ovu godinu ispratimo finansijama na odgovarajući način, da može država da iznese sve ono što smo krenuli da radimo, a videli ste, bilo je tu mnogo, mnogo važnih stvari i za ovu godinu i već započetih koje se tiču naredne. E, to će sada da bude pitanje za novi budžet, dakle za sednicu koja nas očekuje tamo u decembru. Usvojila je predlog, vlada Srbije usvojila predlog zakona o budžetu za 2023. godinu. Tako je, sve su to veoma važne stvari, kažu s dobrim razlogom da je budžet najvažniji zakon tokom godine, jer u njemu vidite sve elemente državne politike. Dakle, koji su to trenutno elementi? Sve ono što radimo, i o tome otvoreno govori, vrlo često govori predsednik Republike Aleksandar Vučić. Naš je najvažniji zadatak, dakle, da mi obezbedimo stabilnost našoj zemlji, da nastavimo da jačamo finansijski, da nastavimo da jačamo u ekonomskom pogledu, da nastavimo da jačamo infrastrukturno. Počeli smo već od novembra meseca, ranije najavljena povećanja penzija. To treba da se nastavi, to mora da se nastavi i nastavit će se od januara kako je i najavljeno. Dakle, to će kumulativno da bude, čuli ste već, 20% veće u odnosu na sredinu ove godine. Od 1. novembra za 9% su veće. Tako je, već značajno veće, uveliko, a bit će i još više u odnosu na ono jedno stanje kako smo zatekli 2012. godine negde. Povećavaju se plate, neprekidno se povećavaju. Danas su i plate i penzije značajno veće od onih koje smo nasledili. Sada su te plate praktično dvostruko veće ako gledate i prosečne iznose i medijalne iznose, šta god da gledate. Znate da vole da filozofiraju oko toga, pa ne gleda se ovo, nego se gleda ono. Šta god da gledate, duplo je i više nego duplo bolje
u odnosu na ono što smo zatekli. I bit će još više. Dakle, od januara meseca povećavaju se i to se kroz ovaj predlog zakona o budžetu koji smo dobili vidi. Za 12,5% veće plate u javnom sektoru dodatno, a svi znaju kako to funkcioniše. Kad se tu povećaju plate, prate ih i ove u privatnom sektoru. Krenu i oni da povećavaju da bi ostali konkurentni. I tako smo i došli do ovog dvostruko boljeg, ako ne i više, nego dvostruko boljeg rezultata već sada. I idemo dalje. Posebno, naravno, povećanje za vojsku, kako je najavljeno, 25%. Fantastičan rezultat, tako je. I u sve to, dakle, ono što je ljudima posebno važno, koji imaju one niže zarade, minimalna zarada, se još značajnije uvećava. I bit će preko 40.000 dinara od početka naredne godine. I samo to kad uporedite, primjera radi, sa onih 15.600. Ne znam da li se sjećate koliko je to iznosilo. Šta smo zatekli, od čega smo krenuli da pravimo nešto. Znači, tih 40.000 u odnosu na onih 15.600, pa vam je jasno šta smo napravili, koliko je država napredovala. I to se takođe vidi kroz predlog zakona o budžetu. U sve drugo što je za državu važno. Dakle, smanjujemo deficit, držimo stvari dalje čvrsto u svojim rukama i pod kontrolom, smanjujemo dodatno nivo javnog duga koji je i u ovom trenutku na dobre distanci, na bezbednoj distanci ispod onih 60% Maastrichta, sad će to da ide još niže. U sve to prihode imamo i imat ćemo veće. U sve to imat ćemo inflaciju i dalje manju nego mnogi u Evropi. Radit ćemo stvari na ozbiljan i odgovoran način kako smo pokazali da umemo i nastavit ćemo da jačamo. I, dakle, država se ne odriče nijednog od ovih važnih projekata koje smo započeli, koje završavamo, na kojima radimo u ovom trenutku. Tu su obezbeđena sredstva i za ove najveće i najpoznatije koridore. Nastavljamo to da finansiramo, nastavljamo to da radimo. Pominju se u budžetu sredstva. Pričate o investicijama. Tako je, dakle, i za putnu infrastrukturu, ovu najvažniju putnu infrastrukturu. Svi znaju danas da smo uradili autoput Miloš Veliki. Svi znaju da smo konačno završili autoput Koridor 10 pravcem prema Severnoj Makedoniji u potpunosti. Sve ono što je bilo samo priča po 30-40, ako hoćete i više godina, da se realizuje. I nastavljamo dalje. Dakle, imate sada u predlogu zakona o budžetu sredstva i za Moravski koridor i za produžetak Koridora 11, brzu saobraćajnicu Ruma, Šabac, Loznica, apsolutno sve. Sve o čemu država govori, sve one radove koje uredno obilazi predsednik Republike da vidi da li se ide planiranim tempom i da čuje da li su se izvođači ozbiljno prihvatili posla, sve nastavljamo da guramo dalje i na taj način naravno da državu jačamo. Zbog toga je važno što ćemo da potvrdimo državnu politiku u tom smislu i što ćemo da obezbedimo uslove da nam država napreduje i jača dalje. Što je pre svega za nas naravno važno, jer sve drugo proizilazi iz toga. Važne su i plate i penzije. Ministar financija Siniša Mali najavio da će prosečna plata u Srbiji sledeće godine biti između 720 i 730 evra, a penzije između 310 i 320 evra. Jeste. I sad uzmete to da uporedite. Mi smo već blizu te vrednosti od 700, kao što čujete, bit će i 720 i bit će i 730 već naredne godine, koje je jako blizu. Samo to da uporedite sa onim što je bilo zatečeno stanje. Sećate se prosečne plate 2012. godine. Oko 320 evra. E sad, da uporedite 720 sa 320. A ko da vam i kako objasni da nije bolje 720 od onih 320? Ko i kako da vam objasni da je trebalo da pevate od sreće sa 320 i to pod uslovom da ste posao uopšte imali? Jer ima tu još jedna važna stvar. Nije to 320 pa smo imali svi. Ne. To je bilo samo za one koji su radili. A šta ćemo sa pola miliona ljudi koji su samo za mandata poslednje vlade bivšeg režima ostali bez posla u potpunosti? Dakle, nisu oni imali 320 evra, oni nisu imali ni 320 dinara, oni su imali nulu, zato što su bez posla ostali u potpunosti. I niko se tada nije brinuo za te ljude. Ništa radili nisu da tim ljudima pomognu, ništa da dovedu neku investiciju, kamoli da sačuvaju fabriku zatvorenu. Ne, katančili, zatvarali sve što su mogli, zato što je to bila tadašnja politika, odnosno nemar potpuni politike, ni bilo nije. Šta smo mi promenili? Mi u stotinama hiljada sada brojimo novo otvorena radna mesta. Dakle, vi kad pogledate broj ljudi, ali nisu to brojevi samo, to su živi ljudi, ljudi koji postoje, koji idu na posao svakoga dana. Mi brojimo u stotinama hiljada, to je preko 400.000 novih radnih mesta koja su obezbeđena, koja su formirana, koja postoje za prethodnih nekoliko godina. To je ogromna razlika, to je dramatična razlika. To vam je, ako hoćete, potpuno druga zemlja u odnosu na ono što je bilo pre 10 i više godina. I kad pogledate nezaposlenost, koja je smanjena sa onih katastrofalnih 25% na sada 8, nešto. Dakle, nije to kako vole da pričaju i tu takođe neku filozofiju veliku da prave. Iz ovog ili onog razloga, te ne znam, čovek je otišao pa nije više na evidenciji. Ne, mi pričamo o tome da su nova radna mesta napravljena i vi imate ljude koji nisu bili zaposleni, a sada jesu.
I to vidite tamo kroz broj zaposlenih ljudi, a ne kroz nekoga koja jeste ili nije na evidenciji. Ne, jesu evidentirani su da su zaposleni, a nisu bili. I sada je evidentirano da imaju posao. To brojimo stotinama hiljada. Dakle, potpuno drugo lice zemlje. Kao što će svako ko živi recimo blizu koridora 11 da vam kaže, ovo je potpuno druga zemlja sada, drugi kraj, drugačije se živi, bolje je, lakše je naravno. Dakle, te stvari mi suštinski menjamo. I to naravno radimo i kroz politiku koja se vidi u predlogu zakona u budžetu, ali na svakom drugom mestu. To su svakodnevne aktivnosti, znate, nije to stvar jednog zakona, jednog meseca, jedne sednice Narodne skupštine. To mora da se radi. I to da se radi ozbiljno svakoga dana. Svakog jutra da se probudite s planom na što dan da potrošite, noću da se time bavite, da ga razradite, da ga spremite za narednu nedelju, pa ne bi ovoga bilo da, na primjer, nije lično i predsednik Vučić 250 fabrika otvorio, a pre toga sa tim ljudima razgovarao, investitore dovodio ovde, ne bismo napravili autoput da nije moralo kao što mora svakoga dana na tome da se radi, pa da se podseća, završite, imate obavezu da se finansira kad ima odakle, kad je država stabilna, odnosno kad su financije zdrave i jake. Dakle, kad se tako radi, marljivo radi, danonoćno radi, onda to daje rezultate. I to je ono što je razliku napravilo. Zbog toga jesmo neuporedivo bolja država nego što smo bili. Možemo da kažemo danas državu imamo. Danas to jesmo. Kada pričate ovako u parlamentu, da li ste zadovoljni kako se ponašaju i način na koji se ponašaju poslanici sami? Kako s kim, naravno. Dakle, ima tu značajan broj ozbiljnih, odgovornih ljudi. Većina je, nesporno, ozbiljnih i odgovornih ljudi koji znaju zašto su tu. I koji zastupaju upravo ovu državnu politiku koja je dobra za sve. Znate, kad uradite autoput, to je dobro za sve. Niko vas ne pita za koga glasaš, nego imaš put, koristi ga i koriste ga svi. Kada se negde otvori fabrika, svi tamo idu da rade. Kada se negde otvori klinički centar, kao što smo recimo otvorili više njih, uključujući ovaj u Beogradu koji služi cijeloj Srbiji, to koristi svim u ovoj zemlji. I to neki uporno odbijaju da prihvate. Dakle, rezultat državni danas. Ne možete da mrzite. Ne možete da mrzite državu koja ga je postigla. Samo zato što vi niste na vlasti u tom trenutku. Vi ste svoju priliku imali. Sjećate se onog semafora i poziva, pogledajte semafor na kom govorimo o izgrađenim zdravstvenim objektima, bolnicama. 100 i više na jednoj strani semafora. To je rezultat sadašnji. To je rezultat ove državne politike koju provodimo, koju je obezbedio predsednik Srbije i ljudi koji njegovu politiku slede. To je realna stvar i koristi svima. A to što je na onoj drugoj strani semafora nula, kad je trebalo bivši režim da uradi nešto, pa bilo šta, a uradio tu nulu samo, odnosno nije uradio ništa, to je realno. I sad vi kivni zbog tog rezultata kažete, pa ne valja, stoji nešto zdravstvenih objekata. Mrzimo ih i nećemo ih i to je, ne znam šta, to je pljačka. I sad, do tog nivoa da stvari idu, onda vam je potpuno jasno na koji način neki ljudi poimaju politiku. Ali tu govorimo o manjini. I u Narodnoj skupštini, ako hoćete, na bilo kom mestu. To je, dakle, jasno, potpuno jasno manjina. Neki procenat ljudi postoji koji, eto, prosto ne želi da bude zadovoljan ničim na ovom svetu, tako i svakoj zemlji. Nije tu Srbija, ne znam kakav izuzetak u odnosu na ostale. Ali ti ljudi jesu manjina. I oni se ponašaju na način na koji se ponašaju. Videli ste i to u našoj Narodnoj skupštini. Ono, kad ustanu pa viču, vrište, neartikulisano potpuno, nije vam jasno šta se desi. Dakle, ništa ne bude razlog, ništa ne bude povod. Da li je malo bolja situacija? U odnosu na šta? U odnosu na ono kad ne viču. Pa ne viču kad nisu tu, ne viču kad odu na ručak, ne viču kad idu na konferenciju za štampu ili negde u kafić na kapućino. Mislim, sad se mi malo šalimo, ali tu nema pomoći. Dakle, tu ne postoji stvar koju ćete vi da uradite pa da kažete, evo sad se to smirilo. To su ljudi koji su naučili da se ponašaju samo tako, drugačije ne umeju. Čak su i došli tu da bi to radili baš zato. I baš na taj način. Jer ako pogledate malo koga promovišu, ovi što njih podržavaju, pa i ovi njihovi mediji, televizije, novine, dnevne, nedeljne, ima toga mali milion, tek ovim web portalima da ne pričam. Dakle, ti mediji iz kojih oni ne silaze, koga oni promovišu? Pa isključivo ove najekstremnije po ponašanju. Ove koji viču neartikulisano, da ih niko ni pogledao nije, kamo li im nešto rekao. I to traje minutima, ne možete da nastavite sednicu, ne može niko da govori o tih ljudi. Potpuno se izbezume, čini vam se u tom trenutku, ne znaju na kojoj su planeti. Ne da li su u Skupštini, nego ne umeju da odgovore kako se zovu. Kakva je to histerija. Pa onda ustanu i psuju majku i to se čuje u mikrofon. Pa onda se zaleću u klupe gde sedi parlamentarna većina kao hoće nekoga da biju. Pa to onda traje drama, opet u stiku i vrisku pa se vrate nazad. Dakle, cirkus taj. Te ljude promovišu njihovi mediji. Jeste videli da, ne znam, pozovu negde u emisiju nekoga ko je opoziciono orijentisan, ali je miran, staložen čovek koji priča o nekoj politici, neki sadržaj da čujete. Ne. To nije vest, to nije interesantno.
neće takve za svoje heroje. Da li je to većina ili manjina? Koji vrište i viču. Tih mirnih, finih i staloženih iz opozicije. Pa nisam uspeo da ih vidim, nikako da ih dovedu tamo, da nam ih pokažu. Jer stalno nam pokazuju i svojim herojima prave, ne znam, a Draganu Rakić koja vrišti 3 minuta, potpuno neartikulisano, da vidite da je Lutovcu koji sedi pored nje, koji valjda dođe neki predsednik tamo, nemam pojma, neprijatno, hoće čovek da umre od sramota. Ali taj posle heroje vode po svim televizijama i pričaju, evo vidite, ovako treba svi, valjda da histerišu dok ne padnu u nesvest. Ili Srđana Milivojevića, oduševljeni time, što je to čovek koji je, sećate se, pretio da će Aleksandar Vučić, odnosno njegov sin i njegov brat, da završe kao Gadafi. I svi znaju šta to znači. I kad ga pitate otvoreno, čoveče, ti to šalješ poruku da će ljudi da budu mučeni, ubijeni, silovani. On klima glavom. On klima glavom, ali vidite šta oni hrane. To hoću da vam kažem. Kakvu poruku šalju, od koga prave svoje idole, svoje heroje. E onda vam je jasno da se ti ljudi ne ponašaju na taj način slučajno. Nego, prvo, M to ne ume drugačije. Drugo, to se kod njih promoviše, to se želi. To je za njih poželjno ponašanje. A da li vi možete da promenite upravo tu retoriku u samoj skupštini? Da li će to da se promeni? Upravo objašnjavam da ja, nažalost, ne vidim zašto bi se to promenilo kad ti ljudi to drugačije neće da rade. Nemaju šta drugo da rade. Jeste čuli da su nešto dobro predložili? Pa da kažemo, aj dobro, aj sad, zaboravio si na glupiranje, ludiranje, na histeriju, mržnju i pretnje, sad imamo o čemu da pričamo. Ne, to se nije dogodilo. I ne može da se dogodi, jer kažem vam šta oni promovišu i šta podržavaju, na kakvo ponašanje podstiču. Neki su pričali da neće tamo da sada zovu po svojim medijima one koji su kao malo umereni od toga, odnosno koji neće da izgledaju kao da im nije dobro, zato što su međusobno posvađani. Oni neće da promovišu to ponašanje zato što im to ne odgovara. Oni hoće mržnju, oni hoće histeriju, oni hoće nasilje. Tako da ne možete čoveka koji je rešio da hoće nešto isključivo crno, da pitate da li bismo mogli da razgovaramo o nečemu što nije baš crno, nego je možda malo sivo. Nemoguće je to. Ali to nije važno. Zašto kažem da nije važno? Jer to ne može da promeni ništa. Volja naroda je jasno izražena na izborima. Slobodnim, demokratskim izborima, izborima koji su organizovani u našoj zemlji kao što nikad nisu u njihovo vreme. Ali bukvalno nikada. I ta volja je jasna. Ako je narod rekao, većinu u Skupštini Srbije čine ljudi koji na ozbiljan način provode državnu politiku, onako kako ju je definisao i kako je predvodi predsednik Srbije. Pa ne možete vi tu volju naroda da pogazite time što vrištite, pretite i psujete majku. Zalećete se da bijete nekoga. Ili kažete da žene Srpske napredne stranke nisu žene, nego su ne znam šta. Ne možete to da promenite. To je upisano, gotovo, cementirano. Glas čovek dao, glas evidentiran i svi u Republičkoj izbornoj komisiji podigli ruku da kažu rezultat izbora je utvrđen. Svi su digli ruku i za to glasali. Glasali su i ovi iz bivšeg režima i ovi ekstremno levi što kažu treba da ljubimo Stope Violi von Kramon i ovi ekstremno desni što kažu treba da idemo u rat sa NATO-om. Svi su oni glasali za to da je nesporan rezultat izbora, da je utvrđen konačno. Dakle, potpuno je jasno i njima koji neće to da priznaju i svima ostalima kako narodna volja glasi. E, to ne možete da promenite. Ta narodna volja je utvrdila koja politika će da se vodi i u našoj narodnoj skupštini. I onda, jasno vam je, ne možete da utičete na tu činjenicu. A to da hoćete da budete bezobrazni, da zloupotrebljavate sve što možete, da stalno pretite tuđoj deci, tuđim porodicama, da hoćete stalno da vređate, psujete, time pre svega govorite o sebi. I svi ovi ljudi koji se na taj način ponašaju, oni sliku o sebi formiraju. Ne bi ni vodili po tim njihovim medijima da se peru posle i da pokažu da su tu u stvari neki dobri, fini ljudi, da nisu napravili katastrofu sami sebi, i to je normalno, samo sebi govore tim ponašanjem. Tako da ne mogu da utiču na činjenicu da je u Skupštini većina potpuno drugačija, dobrih, pristojnih ljudi i da ta Skupština svoj posao svakako radi na ozbiljan način, bez obzira na njih, odnosno upreko s njima. Kada smo kod opozicije, da li je opozicija dobila predlog zakona o budžetu za 2023. godinu? Ću da vas iznenadim ako vam kažem da su dobili prvi. Dakle, mi smo počeli ovaj saziv tako što smo im rekli, sve što stigne u Narodnu skupštinu, ali apsolutno sve, svaki papir, dobit ćete odmah čim stigne. Da ne bude posle kukanja i priča, jao, mi nismo dobili materijal, jao, mi nismo imali vremena da se spremimo. I dakle, sad vam ovo kažem najozbiljnije i najodgovornije. I pitajte slobodno koga god hoćete da li istinu govorim. Kako stigne nešto u Narodnu skupštinu? Od predloga, zakona, sporazuma, šta god hoćete.
odmah se umnožava i prvo se distribuira, dostavlja se opoziciji, što vole sebe da nazivaju na taj način. Svima. Dobiju to i ovi Viole von Kramon, dobiju i ovi, što kažu, integrisat ćemo Drenicu. Svi to dobiju. Odmah istog momenta čim stigne. Evo, danas je subota. Pre dva dana vlada je usvojila predlog zakona o budžetu. Obavestila Narodnu skupštinu. Dostavila nam to u popodnevnim časovima. U petak ujutru, proverite da li vam istinu govorim, svi su oni dobili taj predlog zakona o budžetu i sve prateće zakone. Dakle, ima tu još niz manjih zakona kojima se reguliše poreska politika, nekih financijskih aranžmana. I šta sad možete da očekujete u ponedeljak? Da li će neko doći da kaže da nije dobio? Naravno da će da kažu da nisu dobili ništa. Ne u ponedeljak, već će to i u sredu i u petak. I tamo kad budemo zakazali sednicu i kad počne ta sednica, opet ćete da slušate sve isto što slušate svaki put. Da oni nisu dobili materijal na vreme, da oni nisu stigli da se pripreme, ali samo da ljudi znaju o kakvom je foliranju, malaganju otvorenom reči. Dakle, i svaki put isto. Ali zapišite današnji datum i da sam rekao, juče su dobili predlog zakona o budžetu i sve prateće zakone. Pa da vidite za koliko dana od današnjeg dana će da vam pričaju jao, pa nismo stigli da pročitamo, nismo stigli da se upoznamo. A to je svaki put sve isto. I ne utiče na činjenicu da je većina u ovom sazivu rešila da pokaže dobru volju. Rešila da pokaže. Bez ikakve obaveze. Nema zakona, nema poslovnika koji kaže većina je dužna da njima omogući ne znam šta. Nego je većina odlučila. Pružit ćemo vam šansu. Ako hoćete da se dijalog vodi u institucijama, govorimo godinama, vrata su otvorena, dobro ste došli. Hoćete da vodite neki odbor u Narodnoj skupštini. Pružili smo vam priliku veću nego što je ne samo bila ikada u vaše vreme, za opoziciju onda, nego što je ikada iko mogao i da zamisli. Da se usudi da zamisli. Dobili su pet redovnih radnih tela, pet odbora da rukovode, da budu predsednici odbora tamo. Od ovih Violinih do ovih što će da integrišu sve živo do Severne Makedonije. Onda govorimo o skupštinskim delegacijama. I tu su dobili važne stvari da vode. Pa smo došli do toga da definišemo parlamentarne grupe prijateljstva. Evo informacija za vas. Ja sam pre dva dana poslao predlog odboru za spoljne poslove više od 30 tih grupa prijateljstava da vode predstavnici opozicije. Svi redu. I sad onda neko kaže, a kad je to bilo u njihovo vreme na taj način? Kad su se oni tako odnosili prema opoziciji koju su imali? Nikada. Dakle, nikada ništa slično. I u sve to, opet će da se pojave i da kažu jako nam je teško, mnogo nam je loše u životu, uskraćeni smo za ne znam šta. Jednom je potpuno jasno da je tu reč uvek o istom. Nema ništa da se kaže. Nema šta da se ponudi. Sem mržnje, sem histerije, sem toga da su im puno usta Aleksandra Vučića, njegove dece, njegove porodice, svaki Boži dan. Ništa vi da čujete ne možete. A prostor dobili koliki god su hteli. I veći nego što su hteli. I veći nego što su pomislili da mogu da dobiju. E onda vam je potpuno jasno koliko ti ljudi imaju ili nemaju šta da ponude. S druge strane, budžet će da bude, siguran sam, ozbiljno analiziran od strane narodnih poslanika kojima je stalo da se ljudima objasni šta sve on sadrži, dakle sve ovo čemu smo pričali, ali i mnoge druge stvari o kojima se ne govori često. Jer znate, vreme prolazi, ljudi se na nešto naviknu. Naviknete se i na to da imate autoput tamo gde ga niste imali 40 godina, pa vam to ne deluje više toliko važno. Jeste važno, dragoceno. Naviknete se na to da plate stalno rastu, pa zaboravite ono vreme i kad su smanjivane, ali i kada ste ostajali bez njih u potpunosti. Naviknu se ljudi na svašta. Tu 2012. godinu, to možda je niko i ne pamti, cela privreda u Srbiji završila je sa gubitkom koji se merio desetinama milijardi. Vi sada, kada godine, i to teške godine, realno teške, iz objektivnih razloga teške, zbog pandemije, zbog ratnih sukoba, završavate sa stotinama milijardi u plusu, o privredi govorim. Ne možete da uporedite sa onom bedom kakva je bila. Ali ljudi treba stalno da se podsećaju i da tome razmišljaju. Ne podrazumeva se ovo što imamo danas. Ne podrazumeva se, nego smo morali za to da se izborimo. Morali smo da ga izgradimo. E, za to smo morali mnogo da radimo, ali da se na ozbiljan način prema svojoj državi odnosimo. Tako da, o tim stvarima, naravno, treba da se govori uvek. Tu je i priča o stabilnom kursu. Pogledajte kako nam izgleda već 10 godina, pa samo uporedite s onim kad vam u 3 ili 4 godine 50% izgubi vrednost dinara, odnosno plata koju dobijete, ono što u dinari vam se isplati, kad vi izračunate koliko to vredi u evrima, na primer, vi vidite da vam je negde nestalo trećina ili polovina i sami ne znate gde i kako. Dakle, to su važne stvari i o tome će sigurno u Narodnoj skupštini da se govori na ozbiljan način, jer, još jednom ponavljam, iz stabilne i jake države, pre svega finansijski i ekonomski stabilne i jake, vi onda crpite snagu za sve ostalo. Pa onda možete
i da pomažete srpskom narodu u regionu na način kako mi radimo danas, pa onda i u očima sveta jačete poziciju i poštuju vas više. Sada kada ste spomenuli srpski narod u regionu, evo da nam kažete šta vi očekujete od ponedeljka, tačnije 21. Ako pitate za Kosovo i Metohiju, mi to smatramo našim, kao što znate, internim pitanjem, to nije isto kao kada pričamo o srpskom narodu koji živi u drugim državama. 21. je datum kada je najavio Kurti da će da kažnjava Srbe koji odbijaju da se povinuju u njegovom bezobrazluku i njegovom teroru. Jer bukvalno je teror ono što doživljava srpski narod na Kosovo i Metohiji od strane ovih ekstremista. I tu su Srbi bili potpuno jasni. Dakle, zahtevaju dve stvari. Prvo, da se formira zajednica srpskih opština na koju čekamo već 10 godina. I drugo, da se prestane sa ovim merama, da se povuku odluke vezano za preregistraciju, kažnjavanje Srba, oduzimanje njihove privatne imovine, jer i jedno i drugo je flagrantno kršenje međunarodnog prava. Obaveze koje su sami ovi u Prištini ne samo prihvatili, nego svojom rukom potpisali, za koje je garantovala i Evropska unija, ako hoćete. Dakle, da se ponašate na način, ne, mi nećemo da sprovedemo ništa što se nas tiče, čak ćemo da kažemo da ništa od toga ne postoji, da ćemo da ukinemo sve, a protiv vas ćemo da radimo i ono što je nezamislivo bilo gde na svetu, to prosto više tako ne može. I ako neko razume da je danas država drugačija, da je snažnija, da ume da se bori za sebe i za svoje, to najbolje razumeju oni ljudi gde je najteže. A to je srpski narod na Kosovu i Metohiji. Da li možemo da očekujemo odlazak predsednika Vučića u Brisel? Video sam da su poslali neki poziv, odnosno informaciju da će razgovora da bude. Jedna je tu stvar važna. Imate li vi način ili nemate način da obezbedite da Kurti realizuje ono što je njegova obaveza? To je jedino pitanje. Dakle, da se razgovara, može i o vamo i o nama. Uvek smo mi bili ti koji su govorili, mi razgovor nikada odbijali nismo. Čak ste i zamke pravili tako da kažete, aha, evo vidite, Beograd neće dijalog. Nikada se nismo na te zamke hvatali, nikada se u te klopke upecali nismo. Vodili smo mi dijalog, ali ga vodimo na način da štitimo svoje državne i nacionalne interese. Insistiramo da se realizuje ono što je dogovoreno i potpisano. E zbog toga što je tu stav jasan i principijelan. Ne može niko u svetu, niko živ ne može da kaže da nismo u pravu. I kada pitate stranca odakle god da dolaze, je li ima nešto sporno u našim stavovima, nešto što ne razumete, svi klimnu glavom i kažu da, u pravu ste. I zbog toga, između ostalog, srpski narod vidi da ozbiljnu državnu politiku vodimo i da nisu kao u vreme bivšeg režima nekome sitan kusur za pravljanje lične političke karijere, kao što su radili oni bivši, pa trgovali, sramno trgovali i sudbinom tog naroda i Kosovo i Metohije, gledajući samo što da dobiju za sebe lično. Ali svi se plaše tog 21. šta će da se desi ako ipak Priština krene sa kaznom? Nadamo se da može da se izbegne onaj scenario koji ne bi želao niko. I ako vam to neko govori, pa da neće biti naravno eskalacije, da neće biti nasilja, ako vam to neko govori iskreno, onda to govore ljudi koji predstavljaju zvanični Beograd, na prvom mestu predsednik Aleksandar Vučić. Jer šta smo radili sve vreme? Pa grčevito obezbeđivali da se sačuva mir, da se sačuva stabilnost. Jer ako izgubimo mir, ako izgubimo stabilnost, odnosno ako dozvolimo da nas uvuku ponovo u najgori sukob, izgubit ćemo sve. Ne samo Srbi, ne samo Albanci. Koliko ćemo imati podršku Evropske unije? Svi koji žive u ovom delu Evrope bit će u katastrofi. Kao da katastrofe već nema dovoljno. Kao da sve ove muke koje proživljava cela Evropa zbog ratnih sukoba na istoku nisu dovoljne. Pa vam treba još. Stalno govorite ljudima, ajde budite malo trezveni, budite malo pametni i za sebe i za druge, razmislite kome to treba. Dakle, ali ono što sam hteo da vam kažem, ta politika koju vodimo, koju proteklih 10 godina, ako hoćete, vodimo, je jedina realna politika koja obezbeđuje i da mir sačuvamo, ali da svoje pozicije konstantno jačamo. Sve drugo je katastrofa za ovu zemlju. I koliko god vas ubeđivali nekada sa tih svojih medija, i ovi ekstremno levi i ovi ekstremno desni, da bi oni nešto drugo. Važno je da naši ljudi razumeju i jedno i drugo ekstremno što pričaju i nude je jednako katastrofa za zemlju. Kao što bi katastrofa bilo da prihvatimo ovo što pričaju ovi zeleni, liberalni i ne znam kakvi, ovi građanisti, drugosrbijanci, kako sebe vole da zovu. Ajde mi da se odreknemo svega. Ajde da prihvatimo sve što nam stigne iz inostranstva, pognemo glavu i kažemo, alal, evo, uzimaj. Hoćeš Kosovo, uzmi Kosovo. Hoćeš fabrike, uzmi fabrike. Hoćeš da uništavamo ekonomiju da bismo slušali tebe, uništavamo sve. Znači, kao što bi to bilo katastrofa, jer to smo sve gledali, sve smo to videli tamo do 2012. godine. Nikakvog života ne bi bilo, državu bi rasturili za jedno popodne.
jednako je katastrofa i ovo što vam pričaju ovi, kako kažu, ekstremno desni, odnosno što su sebe sami proglasili za patriote. Ajde mi sada da uzmemo pa da zaratimo sa svima. Da uzmemo puške, ali kad to kažu, obratite pažnju, nikad ne misle na sebe, nego misle na druge ljude. Drugi ljudi, tuđa deca, da uzmu puške, pa da idu tamo da ratuju i da ne znam šta urade. Kad vam to kažu, jednako je katastrofa. Jer za to isto jedno popodne. Ništa od nas ostalo ne bi. I samo da bi ljudi razumeli koliko je laži, prevari i foliranje u svemu tome. Ne znam da li vremena imamo još minut ili dva. Jednu sam stvar doneo. Našao sam je u štampi. Samo da ovo čujete. Videli ste da su krenuli sada ti što vole sebe da proglašavaju patriotama, da se kao nešto udružuju i prave proglase o tome da će oni da reintegrišu nešto na Kosovu i Metohiji. Samo da čujete ove reči. Obavezat ćemo buduću vladu da odmah podnese program konkretnih mera Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, kojim bi se omogućila dosledna primjena rezolucije 1244 o Kosovu, očuvao teritorijalni integritet, suverenitet Srbije, garantovala prava na miran, siguran život svim stanovnicima Kosova i podstakla njegova integracija u nove demokratske institucije. Ko je to objavio? Ovo. Nije od pre 7 dana. Iz medija centra gde su Vuk Jeremić, Dveri, Zavetnici i DSS stajali zajedno. Ovo je iz programa DOS-a 2000. godine. Da će da integrišu, da će da se obrate Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, da će sve da reše. Ovako kako vam sad pričaju okupljeni oko Vuka Jeremića, Dveri, Zavetnici i tako dalje. Oni su narodu obećali 2000. godine, kaže, samo da dođemo na vlast. I ovo je jedna od 10 tačaka koje su obećali da će prvog dana parlament da usvoji, samo da oni dođu na vlast. Jesu radili to? Prvog dana, drugog dana, 10. dana, 50. dana, nisu nikada. Dakle, samo da ljudi znaju, nisu laži i prevare nešto što su smislili juče. Oni to rade sve vreme. Oni od kad politički postoje, pokušavaju da vas prevare na isti način. I da vas više puta žedne prevedu preko vode. A samo da razumete koliko su ozbiljni, iskreni u svemu tome što pričaju. Imamo još jako malo do kraja ovog razgovora. Jedna rečenica koja još predloge zakona možemo da očekujemo u narednoj godini. U narednom periodu. Postoje važne stvari za koje znamo da ih priprema Ministarstvo pravde na prvom mestu, ali vlada na njima radi generalno i koji će da dođu u Narodnu skupštinu. Reč je o zakonima u domenu pravosuđa, kojima ćemo da definišemo detaljno sve ono što proizilazi iz promjene Ustava kojima smo obezbedili nezavisno i samostalno pravosuđe u našoj zemlji, baš sa jasnim ciljem, i to smo otvoreno rekli, da se više nikada ne ponovi ona sramna reforma takozvana iz 2009. godine, kada su brutalnom uzurpacijom u partijski džep i privatne džepove tajkuna stavili i sudije i tužioce u ovoj zemlji i time obezbedili sebi da mogu sve ono da nam rade što su nam radili u ekonomiji i na svim drugim mestima, obezbedili sebi trajnu nekažnjivost, a državu nam trajno obogaljili. Mi se, znate, i dan danas borimo sa posledicama toga što su napravili. Pa da ne samo nikome više ne padne na pamet da to radi, nego da bude nemoguće da to uradi bilo ko, kogod sutra bio na vlasti u ovoj zemlji, da ne može više nikada da uništi pravosuđe, da uništi državu samu, time što će po partijskom ključu sa potpisom i pečatom opštinskog odbora žutog preduzeća i tada vladajuće stranke da kaže ova je sudija jer je naš, ova je tužilac jer je naš. Zašto? Zato što sve radi za nas. Da to bude potpuno nemoguće. Mi smo izvršili promjenu Ustava u tom delu koji se odnosi na pravosuđe. E, sada to definišemo i novim zakonima. Te zakone, tako je bio i Ustav na referendumu, te zakone očekuje Narodna skupština čim budu u potpunosti kompletirani od strane Ministarstva pravde. Tako da to nas izvesno očeka krajem ove, početkom sledeće godine, to je period u kom ćemo time da se bavimo. I naravno svim onim drugim, što čini da Srbija bude vremenom samo bolja, uspešnija, snažnija država, da može da se bori za isključivo svoje nacionalne i državne interese i da uvek vodi samostalnu, suverenu, slobodnu politiku. Ako smo za nešto uspeli da se izborimo, što će prvo da primeti svako i što će svaki čovek da vam kaže, politika koju predvodi Aleksandar Vučić i za koje stoji apsolutna većina ljudi u ovoj zemlji, obezbedila je da mi možemo slobodno, suvereno i samostalno da vodimo račun o svojoj kući. I to je potpuno drugačije, potpuno različito u odnosu na ono protiv čega smo se borili svi zajedno. Hvala vam puno što ste ovoga jutra bili moj gost.